Gotovo. Gore je sve gotovo. Ovo je moja čerka, Lola. Čast mi je. Gospodina Pandurovića znaš iz bolnice, sećaš se? Izvinite, sad ću ja. Samo izvolite, gospođo. Ja sam samo ovako u prolazu. Tata, jesi ti ponudio goste nečim? Već je kuva. Aha, odlično. Gotovo. Gore je sve očišćeno. Usisano, prašina obrisana, podovi prebrisani mokrom krpom i šteta koju je moj otac napravio, sanirana je. Ima još da se počisti ispred kupatila. Pa to ste reuzeli vi. A ja ne mogu, ja kuvam kafu onom uvrnutom tamo. Zašto uvrnut? Pa nije čitav. Jeste vi čuli ovo? Pa šta je sad opet? Pa prijatelji koji dolaze u posetu mom ocu naziva ludacima. Šta vam je pre žene? A navodno i sa mojim ocem nešto nije u redu. Ništa nisam rekla. I to samo zato što je ono parče pod klobučenog zida slučajno otpalo. A nužnik? Dosta bre! Šta nužnik? Zapušio! A ja ću da ga otpušim. Ja sam ga otpušila. Evo, ostaću, neću danas da idem ni na posao, sve ću da poradim sama. A ona rupa tamo? Čovjek kad došao u goste, poslužite ga. Prestanite da čantrljate. Lepo piše čovjek, naš tečno. Dobre. Zorte. Zorte. Idem u lov. Opisuje prirodu. Lovi šljuke i zečeve, ali ne vidim nikakvu vezu, Garac, s mojom situacijom. Ko lovi šljuke? To li genjem, on je bio grof. Mene, pas nema zašto da ugrize, pare, pojela, pomrčina i sad se svi prave ludi. Čekaj, Iko, pusti ti do genjeva. Evo, ajde mi da se organizujemo, da ga ščepamo za gušu. Turgenjeva? Ne, popor. Ko zna gde je taj zbris? Pojavio se, more. Jel dobra kaf? Odlična, gospođo. Gde se pojavio? Na televiziji. A, televiziju ne gledam. Izbjegavam. Izbjegavam ja. Gledao sam Paju Patka. Kad od Dinare don. Kako je kaf? Popora. Popora? U crtanom filmu, Garac. Crtani puste koliko da tera mame. Jer više niko neće da gleda ono što lažu. I tako i ja. Pustim ja Paju Patka. Mislim, ajde da se zabavlja malo. Lepo uključim televizor, kad odje Darek, on u banku zatarabili tamo, razumeš, on osnovo neko novo preduzeće, razumeš, pare razrabili, a sad tamo drabili, drabi, priča, lažu, mažu. Evo! Baš je ne skida s televizije, majke! Jao, ta bovda! Jao, ubiću ga, Garac! Jao, probijaću ga, Garac! Ja sam je moniti, izvedi ga napolje. Sadaviću ga, golim rukama, Garac! Da se praše! A da nije od kafe? Ja bi slušao, tanjila sam je dibiduz. U ti tvoji kafe mene je potrlo. Bože me ti oprosti, baš.